E ljudi, pre nego što krenemo u klip, hoću samo da vam kažem da, čekaj bro, moram da budem ozbiljan, hoću da vam kažem hvala, nedostajali ste mi ljudi, i osjećam se odlično što sam se vratio nazad, da nastavimo dalje sa našim snimanjem kao što smo do sada navikli. Hvala vam ljudi puno na podršci, volim vas puno, hvala vam od srca. Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde, dobrodošli u novi klip. Prijatelji, braćo, sestre, drugovi, birat će se na danas, šta nas očekuje ovde u IGTA 5, to što mi igramo ove igrice. Očekuje nas sve i svašta, imamo tu malo novi motori, imamo tu malo noć veštica, znate, noć veštica. Svi su poludili zbog noć veštica, ajde ono, jebeš ga. Da, izašao novi update u GTA 5, izašao novi update i imamo tu sada onaj noć veštice, Halloween update da kažem. I imamo neke nove stvarčice. Kao i svake godine, ove godine dobijamo nešto veoma specijalno, a ove godine nam došao motor od fucking 2 miliona dolara. E sad, pitanje za Rockstar, ko će ovo da kupi? Sem cheatera ono koji su dobili pare od onih modovanih đavola i ljudi koji su puni para pa kupe one šah kartice, ko će da kupi motor od 2 miliona? Ko? Motor košta 2 miliona dolara. Izgleda kao neki motor od 100.000, ali eto, zato što je Halloween update, zato što ima neki poseban izgled, košta 2 miliona i mi ćemo danas da ga kupimo, da ga koristimo, da ga nabuđimo i da vidimo što još ovaj update nosi, tako da uživajte u ovom klipu, prijatelji, uživajte kako trošim pare. Evo se, ali podustanemo odavde i... O, zovem Lester. How you doing? Listen, I'm working on something, something interesting I think, but I need a little time. Anyway, I got a request through the ether, so to speak. Someone's looking for a crew to take a score, but... I don't know anymore. Thought maybe you'd be interested. Personally, I wouldn't touch it. Ajde, jebi bridi po pičku materinu više. Okej, novi heist je available. Okej, sad ćemo lepo da idemo, znači, da kupimo ovaj motor, da vidimo kakav je. Da vidimo, hoću da vidim kakav je motor. Internet, idemo travel and transport i on se nalazi ovde u Southern San Andreas Super Autos. Evo ga. Zašto ste se poslali svima u život? Zašto niste mogli da zakužite na 2 miliona? Šta znači ovih 5000? Šta znači ovih 5000 serem su 5000? Šta znači tih 5000? Što ste smanjili? Šta, 1.995? Kao ka, haha. Ok, motor izgleda, brate, jebeno. Znači, majke moja, ovo je nevjerovatno kako izgleda. Ali 2 miliona, sine, znaš šta košta 2 miliona? Aloj, znate šta košta 2 miliona, sinovi? 2 Zentorna i treći možete da kupite ako skupite još 100.000 samo. Skupite još 200.000 što nije puno, možete da kupite jebeni T20, alo, T20. Ok, for a limited period of life, excuse Godin, pa pričam Sanctus, imam sada super auto. Sanctus, ako je, ako kupim Sanctus, imam neke posebne odeće. Ok, cool, kupit ćemo i Sanctus. A, pa ovo je Sanctus. Ok, shit, ako želite da kupite neku posebnu odeću koju je igrica spremila za vas, morate da kupite ovaj motor. Znači, za odeću vam treba 2 miliona. Ok, cool, kupit ću ga beloj boji. Zato što mi se može. Stavit ću ga u apartment 3, nemam pojma nigde, boli me dupe. Ovako, sad ću izađi me dalje odavde. Iđem napolje i da ga naručim kad stigne i da se prolazamo kroz grad i da vidimo šta ima ovako kad se, da vidimo šta ima od odeće, ta nova odeća, kapirat. Ok, stavit ćemo ovde pa ćemo sad čekamo da nam stigne motorče, pa ću ja da ga naručim, to će treba nekih 3-4 minuta dok on stigne, tako da sad ćemo malo se čekam ja u stvarnom životu, a vi ćete samo dobijete set. Treba mi Sanctus, brate, daj mi Sanctus. Hvala ti puno, ajmo vidimo gde će da se pojavi Sanctus, bebica moja. Se to meni činila grafika, brate, u GTA se nekako prolepšala previše. Stavit ću neku masku, brate, moram neku masku, evo ga. Ljudi, evo ga motor. Holy shit, ok. Upravo ću da sednem na motor od 2 miliona dolara. Ovako on izgleda, evo. Znači da ne bude posle nekoga gurno, ovako izgleda. Evo, seli smo. Ok. Ok, i ovo ide brzo, jebote. Ovako, brate, ide, ide dobro. Mogu da dignem jedan točak, mogu. O, jebote život, ali ovo ide, sinovi. Kaj ti ovo? Ok, dobro. Ovako lijepo izgleda, bro, šta ne znam. Izgleda kao onaj motor za... Čekaj, jemo, pravim svjetla. Oooo, shit! Oči su mu se... O, kako dobro ovo izgleda, brate. U, ovo je prejako. Ovo je, vidite ovo. U, ovo je prejako. Okej, ajmo da imamo da možemo da ga nabuđemo nešto. Koči, koči, koči. Ajmo da imamo da možemo da ga nabuđemo. Ako možemo da ga nabuđemo, ekstra. Okej, armor. Do kraja, normalno 50, ću dam za armor. Imamo daje, race brakes, 35, okej, najbitno. Bodywork, okej. Front?
Aha, mogu da mu stavim ovo obično kao, a mogu ovo kostursko da mu stavim, pa evo ću mu stavim kostursko, normalno neću da... Šta mi znači da, ako sam kupio ovaj motor, a da nemam ovo, već? Fuel tank. Pa brate, šta ovo? Okej, ovo je normalno. A ja mogu da stavim još i ovo. Iskreno vam kažem, ljudi, bez jebanci sad, ovo je najlepše, brate. Ovo mi se sviđa, ovo ću stavim. Okej. Engine. Oh shit, mogu mu stavim full chrome engine, može brate. Imamo engine tunes, 33.000. Može, air filteri. Uuu, ovo sa strane, stavit ćemo najskuplji brate, zašto da ne? Exhaust. Uuu, okej, ovo je normalno. Vidite ovo, a vidite ovo, jo, jo, koliko dobro ovo izgleda. Sad koje je bolje brate? Ovo, ovo da. Ovo isto lijepo ovako zakrivljeno ovo ide ovako, a? Ili jo. Stavit ćemo mu ovo, brate. Da ga jebeš. Explosive to ništa, horn to ništa, lights, headlights, ksenoni. E sad, da li ksenoni ili ovo obično, brate? Ksenoni, zato što nekako ono malo jače zgleda. I jo, mogu mu stavim livery drugi. Okej, okay, ima šta ima. Ajde promijenimo prvo boju. Respray. Jaaao, sine, gledaj tu zelenu. Lime green, pogledajte ovo. Ja ovo moram da uzmem, ovo moram da uzmem. I livery. Stavit ćemo mu ovako nešto. Da, može. Čekaj nam još. Plate, to ništa. Transmission. Okej, stavimo u 40.000, to, turbo, obavezno, 50.000, stavimo, turbo, wheels, tires, tire smoke, black, wheel type, front wheel chrome, imamo nove felne, i jo, gledajte ovo, koliko je dobra, ili ova mora, web spot, čekim što ima još, brate, koliko dobra felne ima, gledajte ovo, jo, ovo je ludnica živa, ljudi. Ne, definitivno ona je najbolja, ona paukova mreža, ovo je najbolja, brate. Imamo dalje, rear. Ili što imamo ovdje paukovu mrežu? Da, uzit ćemo i to. Okej, brate, sad kida. Sad već kida. Okej, tire design, stavit ćemo to. Tire enhancements, da okej, bulletproof mora da bude. I to je to, ne mislim da to je to. Nabuđali smo ga do kraja, izlazimo napolje i evo ga ljudi. Motor je fucking spreman. Da ga koristimo. Motor je spreman da ga koristimo. Pogledajte ovo. Ovako ljudi moji izgleda motor od 2 miliona kada ga nabučete. Znači otprilike smo potrošili sada još 300-400 hiljada. Tako da bukvalno ovo je motor od 2,5 miliona. Tako da ono. Ok, šta ćemo sada da radimo? Sada idemo da vidimo šta ima od odjeće. Tako da se spremimo totalno da budemo u fazonu brate jednoj čarstvici. Nope, nema ništa. Ok, idemo da vidimo onda maske samo. Pošto ga je bio mrote najzunija, možda će kasnije da se pojave. Ali mislim da ima za sad samo maske, tako idemo da vidimo što ima za maske. Ali motor ide brate ko lud, majke mi. Motor ide ko nenormalan, sunce ti poljubim. Ovo je neverovatno, opa. Kaj ti bi ovo, vete kako izgleda uopšte. Ovo je neverovatno. Okej ljudi, evo nas. Stigli smo, stani. A sam se pukao, poljubim ti kurac. Ode motor u pičku mater. Okej, evo prošao sam. Deš te bre! Evo me, ja kupim maske malo. Zdravo svima, srećan Halloween. Evo vidimo što ima od masaka. Ali ovo ja mislim već bilo. A, ovo nije bilo. Okej, ovo nije bilo. Jebote, kakve maske. Gori ovo. Ja, ide šukunica, kakve maske brate. Ima stvarno dobre maske, okej, kupujemo sve. 27.000 po maske. Ja ću kupim sve maske, pazio. 1, 2, 3. Bravo, sve maske ću kupim za... Idemo, ajde, prihvati. Okej, kupio ovo. Znači, ja ne znam koliko sam sad kinte potrošio. Da ćemo da izračunamo koliko sam para potrošio. Da ću svaku masku ovdje kupim. Okej, ovako. Brate, mnogo ih ima, gledajte ovo. Ajde, još. Iši ga šta je. E, ove mi se sviđaju, brate, ove su mi najjače nekako.
Ovo, Grey Frank, to mi se ništa ne sviđa. Ok, kupio sam... Ok, ima 69. 40 puta 2. Puta 25.000, daj kažete tako. 40 puta 25.000. Brate, potrošili smo puno para. Mnogo smo potražili, je. Znači, bukvalno smo potražili, nemam pojma ni ja. Negde, brate, je oko milion da ga jebem. Znači, ono, bukvalno 900 hiljada, 800 milion. Brate, tu negde smo potražili. I ovu masku obožavam. Znači, ova mi se najviše sviđa od svih. Ova maska je prejaka. E sad, treba mi neko delo dobro. Čekaj, ovaj će se bije sam. O, sad ću ti jebem familiju usta. Sad ću ti jebem familiju usta, jebem ti mamu. Evo ti ga kurac. Šta sad hoćeš, šta sad, šta? Šta sad koji kurac? Uuu, da bak, o da. E, to je to. To je to, možemo da putujemo. Možemo da putujemo, sinovi. Gledaj ovo. Joj, kakva faca. Ej, jebik. Ništa ljudi, pokazao sam sve šta nosi novi Halloween update, jeste da malo kastim, ali nismo bili kući Čar i ja, ali sada jesmo, dok radimo na Infogamer, ali spremit ćemo, potrudit ćemo se da spremimo klipove, da imate šta gledate dok smo tamo, tako da ljudi moji, vidimo se u sljedećem klipu, ovo je bio Muđa sa igrom GTA 5 i ovo je bio Halloween update, da smo potrošili više od 3 miliona dolara, veliki pozdrav za vas i opa, pa.